Šta je za vas umetnost? Umetnost je ono što proizvede umetnik. Platonovski rečeno, uspešna simulacija kreacije. A šta je za vas kič? Pa uglavnom sve što se tiče estetike i etike malograđana. U najgorem slučaju neuspešna simulacija kreacije, u najboljem slučaju permanentno recikliranje uspešne kreacije. Vaš najdraži ljubavni stih? Byron, She Walks in Beauty. Bilo koji Katulov, na primer, i tako meni moja lezbija kaže. Šta za vas znači 8. mart? Podsećanje da 364 dana ne pripadaju ženama. 8. mart je početak paganskog prolećnog solilokvijuma torture cvećem, koji se završava 1. majem, danom karamfila, o tome možete da vidite sve u Davitelju. Šta politika i umetnost imaju zajedničko? Nedostatak seksa. Seks. Opišite jednim pridevom kulturnu scenu Srbije. Udbašk. Nemam prideve. Koliki je uticaj politike na kulturnu scenu u Srbiji? Pa minimalan, sem što neki političari isforavaju svoje miljenike ili ometaju one koje ne podnose. Nažalost, beznačajan. Postoji isključivo uticaj bahatih političara, voluntarista. Da ste vi ministar kulture, šta biste prvo promenili? Pa prvo bi se izvinila za sve svinjarije koje su radili moji prethodnici. Nikada ne bi prihvatio tako nisku i beznačajnu poziciju u vladi. Kako vidite novi talas posle 30 godina? Ne vidim ga, još uvek ga slušam, jer ništa bolje ne postoji. 30 godina je prevelika longituda i za najviši talas. Koliko umetnik utiče na društvenu stvarnost? To mi suviše markuzovsko pitanje, ne verujem u takve stvari. Isključivo na umetničkim sredstvima. Šta je suština politarta? Ideja da se obrne, da najzad umetnici manipulišu političara, jer od Francuske revolucije do danas politika prosto manipuliše umetnike. Strahovlada umetnika. Kakav je odnos politarta prema nacizmu? Kemp. Manipulativan kao prema bilo kojoj drugoj ideološkoj materiji, cionizmu, komunizmu, demokratizmu. Da li politart propagira diskriminaciju? Politart ništa ne propagiše, kao i dadaizam. On prosto definiše. Ne, on je diskriminisan od instaliranih nevladinih organizacija. Da li podržavate homoseksualni brak? Da, nemam ništa protiv toga da se gej osobe registruju u opštini. Ja smatram da je ortodoksni brak suviše konzervativna zajednica za liberalne homoseksualice, da je zadnji puno podesnija neka vrsta zajednice poput mormonske. Da li su žene i muškarci u Srbiji ravnopravni? Ne, no ovo je ipak jedna patriarhalna i mizogina atmosfera. Ne mislim da su žene puno superiornije. Treba li papa da dođe u Srbiju? Treba svi da dođu u Srbiju, pa i papa. Meni ne treba, ako njemu treba, nek dođe. Po čemu ćete pamtiti Slobodana Miloševića? Pa o pokojniku sve najlepše. Kao prvog modernog srpskog lidera koji je nužno morao da završi tragično. A Zorana Đinđića? O pokojniku sve najlepše. Kao prvog postmodernog srpskog lidera koji je nužno morao da završi tragično. Kog političara najviše cenite? Ubedljivo najviše Milana Krkobabića. Kad nemamo srpskog monarha, moramo da cenimo srpskog predsednika. Kako vidite Bosnu i Hercegovinu 15 godina posle Dejtonskog sporazuma? Pa opet blizu tome da postane bure baruta. Bez Srba na svojim ognjištima. Da li biste letovali u Hrvatskoj? Volim topla mora. A ja volim Dalmatinska ostrva, ne znam da li još uvek pripadaju Hrvatskoj. Kako se vi i drugi sagovornik dvougla slažete u braku, a kako profesionalno? Pa još uvek je to odlično što nas iznenađuje. Fantastično. Šta cenite kod drugog sagovornika dvougla? Potrajalo bi nabrajanje. A to je isuviše intimno pitanje, ali bi mogao da kažem za ovu priliku beskrajnu požrtvovanost. Šta mu zamerate? I to nabrajanje bi bilo jako dugo. Zameram joj da ipak kad se sve sabere i oduzme malo više potroši nego što zaradi. Šta biste mu poručili? Pa ne biše, nemoj toliko dugo da sediš u kafani. Dužice, bilo bi dobro da tu stvar obrneš, malo više da zarađuješ, malo manje da trošiš.